Ovih dana objavljeno je da 24 državne apotekarske ustanove duguju 18,5 miliona evra za lekove i medicinska sredstva, zbog čega dolazi do nestašica. Staropazovčani imaju različita iskustva. Kad god sam bio, uvek je bilo. Nisam nikad imao problema, a idem redovno. Često kupujemo i više puta nedostaje lekove koje treba, baš ono koje trebaju. A one druge imaju šta se kupi. Uvek kad tražem nešto, uvek imam. I nije što najvažnije, nije ni skupa. Angelina Mraković, načelnica službe za farmaceutsku delatnost, kaže da apoteke Staropazovačkog doma zdravlja imaju i lekove sa D-liste. Imamo svih lekova, ne samo ova apoteka, nego i sve apoteke koje pripadaju ovom domu zdravlja. Možemo da se pohvalimo da imamo svih lekova za srce, za pritisak, imamo jako važne insuline bez kojih se ne može. I možemo da se pohvalimo da imamo i neregistrovane lekove, da imamo dozvolu da ih držimo. To su lekovi sa D liste kao rezohin, hidroksihlorohin. Valentina Gnjidić u apoteci Alfa Farm potvrdila je da povremeno nestašica ima. Recimo, loperamid je trenutno u nekoj nestašici, ali čuli smo da će uskoro da bude ponovo u apotekama. Kad su u pitanju insulini? Insulini trenutno nismo zapazili nikakve nestašice što se tiče insulina. A lekovi za srčane bolesnike? Pa takođe nema nekih nestašica. Zuzka Vereš sa 4,5 decenije iskustva drži apoteku Centar i ukazuje na konkurenciju u Pazovi. Ja lekova imam, ali imam konkurencije koje su mi vrlo blizu, tako da u stvari moji lekovi i stoje. Apoteka Lara Farm najduže za 24 sata nabavi ako nešto nemaju, a i Biljana Zoljan kaže da su neki lekovi deficitarni. Naprimer, Rivotril, Triden krema, Sinkum, tako da znači to su lekovi koji su deficitarni. Naprimer, Berodual kapi su također deficitarne, ali čim su se pojavile, mi smo ih nabavili. Staropazovački apotekari uglavnom izdaju lekove i na recept. Jedinstveni su u stavu da građani nemaju razloga za stvaranje zaliha, a da li je nestašica uvod u poskupljenje, pokazat će vreme.